nećemo odlaziti, mi smo odlazili, to su dva pacijenta koji su mitskog pogleda imaju. Osim još tako da neće su prijavljeni pacijenti uključili mogu Super. Hvala za dom. Biće dobro. Čujem da će biti dobro. Hvala mi da odsvrtio na vas. Hvala vama. Hvala. I ovde bit će dobro i kažu mi lekari da ne morate da brinete. Oni su super. Super, takvi mi ne su žrtali. Profesionalno. Hvala. 20. Brankica, reci nešto. Dobro. 1, 2, 3. Ste rekli? Jesam. Može? Može, momci. Dobro. Imao sam priliku da obiđem lice koje su povređene u užasnoj tragediji u Kočanima u Severnoj Makedoniji. Ovde na kliničkom centru leži 9 njih. Ja sam obišao prethodno njih 2, onda smo zajedno obišli njih 7. Poslednje lice koje smo obišli u životnoj opasnosti, ostali nisu, iako to ne bi trebalo da se kaže. Stepen opekotina je od 4% do, da ne bih plašio porodice, do mnogo višeg nivoa. Problem je i pluća i najveći problem kod nekoliko pacijenata, nemogućnost povreda respiratornih disajnih organa. I ako ja, Zlatko, nešto pogrešim, ti mi ispravi, Zlatibore. Dakle, ali u svakom slučaju ovde su, pitao sam, uslovi, nemoguće u Evropi naći bolje uslove. Nigde u Evropi ne postoji intenzivna nega sa boljim uslovima nego što je ovde u Beogradu. I doći će nam još 12 pacijenata, imamo ih i na VMA, imamo ih i u kliničkom centru u Nišu. Još 12 pacijenata će doći za Srbiju, dakle, kako stvari sada stoje, 29 ukupno pacijenata iz Kočana primit će Srbija. I mislim da se to podrazumeva. Za nas je tragedija u Kočanima kao tragedija bilo gde kod nas. Još jedan put izražavam saučešće bratskom makedonskom narodu, svim građanima Severne Makedonije i ja verujem da ćemo najvećem broju ovih ljudi koji su došli sa užasno teškim povredama, videli ste, samo najjači od njih bukvalno mogu da komuniciraju ali verujem da ćemo u mnogome moći da pomognemo, jer sve to može posle da se popravi plastičnim intervencijama, samo da njihovi vitalni organi budu dobro, samo da prođu ovaj prvi talas i onda će biti dobro. Mi smo na raspolaganju našim makedonskim prijateljima i braći i spremni smo da prihvatimo još ljudi, imamo još dovoljno mesta i u intenzivnoj nezi i ne samo ovde, već i na Vojno-medicinskoj akademiji i u svim našim bolnicama koje su, kao što vidite, vrhunski opremljene, tako da je to nešto što možemo da ponudimo. Sve drugo što bih rekao tim povodom bilo bi suvišno i glupo. Tragedija je ogromna, vidite se ljudi još, sa onima sa kojima smo razgovarali, vidite se ljudi još u šoku. A ovaj momak, ovaj čovjek 30-ak i nešto godina, on je, koji je mogao da govori, čuli ste da je samo rekao, samo da sam ovo preživao dole i sve ostalo. Već se osjeća bolje i uveren je da će ovo moći da pregrmi. Dobro, neće biti lako makedonskom narodu, mi ćemo biti uz njih kao što su oni uvek bili uz nas. Izvolite ako imate vi neko pitanje. Imam nekoliko pitanja. Kako komentarišete ono nasilje danas u Obrenovcu?
kada su fizički napali pomoćnika predsjednika opštine. To je prvo pitanje. Drugo, uprkos tome što su demantovali i policija i vojska i BIA, dakle svi da je upotrebljen taj zvučni top 15. marta, N1 piše da ste vi terorista pošto ste napali mlade tim navodno zvučnim topom. Također N1 piše, citirat ću, pošto su protesti neki ispred urgentnog centra, kažu lagali ste da nije bilo građana sa simptomima zvučnog udara, kažu istinu su nam rekli profesori. Kako to vidite? I moje poslednje... Profesori blokaderi. Da. I moje poslednje... Pitaj brata lažova. Pitanje za vas je, Sud Bosne i Hercegovine je izdao centralnu poternicu za Dodikom Piškovićem i Stevandićem, pa kako to je to ti komentariš? Što se poslednjeg pitanja tiče, ja sam malo pre završio razgovor, možda ste videli, zato ste me čekali koji minut ovde, završio sam razgovor sa predsjednikom Dodikom. On je predsjednik, hrabar čovek, muškarac i neće da kuka, ali je situacija sve teža. Bavit ćemo se time narednih dana. Ja sutra ili preko sutra idem u Brisel na razgovor sa Markom Ruteom, verovatno ću se sresti i sa Martom Kos. 5 dana posle toga idem ponovo u Brisel na razgovor sa Antonijom Koštom i sa Ursulom von der Leyen. Imaćemo o čemu da razgovaramo. Naravno i to će biti jedna od glavnih tema, ali imaćemo da razgovaramo i o tome što se prave blesovi da i neće jasno da kažu da nije bilo zvučnog topa, pošto oni to znaju i to Ćorav zna. To zna svaki poluekspert, a ne ekspert. Kao što je australijski ekspert jasno rekao da je reč o laži i da nema nikakvog zvučnog topa. Mi znamo da nismo upotrebili nikakav zvučni top. Vojska ga nema uopšte. I nemojte da lažete. A vam govorim zato što dođete u situaciju kao što sam bio 3 godine oko Jovanjice. 3 godine ja vama svaki dan objašnjavam, ljudi, nemam veze sa tim, nemam pojma o čemu se radi. Tek posle 3 godine su priznali da su lagali sve vreme i baš ih briga. Sad im se žuri, jer postalo im je 14 dana do closinga, onda znaju da je sve drugačije, dakle, kada više nemaju SBB u rukama, sport klub da lažu o sportistima, o svemu drugom, kada nemaju mnoge druge stvari. Tako da, Net TV, Total TV i tako dalje, tako da moraju da histerišu i ta priča o terorizmu, ja verujem da će danas ili sutra biti završena istraga, posle toga morat će da odgovaraju svi oni koji obmanjuju javnost i koji lažu. A brutalno lažu. Ne mogu da podnesu činjenicu da ništa nisu uradili, a nisu uradili ništa zato što nisu imali nikakvu politiku. Možete na mržnji i na laži da okupite svakoga. Možete da izmišljate šta god vam je volja, ali ne možete doveka da izmišljate. Na kraju se istina vidi i okrene se protiv vas kao bumerangu. Laže su kratke noge. Dakle, mi nismo pendrek podigli. Pendrek nismo podigli, iako je bilo bezbroj situacija u kojima je to bilo moguće, neki bi čak rekli i potrebno da se učini. Nismo, jer su policijske snage bile toliko trpeljive da je to neverovatno. I na kraju kada se videlo da je jedino nasilje u stvari bilo nasilje između njih, i to jezivo nasilje, gde su gazili dečaka, čoveka na pločniku, onda, ajde da izmislimo nešto, moramo da optužimo zlog teroristu Vučića i tako dalje. Ne. Ponosan sam na to što za svih 12-13 godina koliko sam na vlasti nikada nismo upotrebili gotovo nikada silu, čak i kad je u Gradskoj skupštini i u Skupštini Srbije, pustili smo ih da uđu u Skupštinu Srbije pa ih izbacili. Pustili ih da uđu u RTS pa ih izbacili. Gradsku skupštinu su kamenovali, rekao bih, bombardovali bukvalno sat i po vremena. Sat i po vremena je policija trpala udarce da bi onda samo izašli i oterali ih sa prostora na kojem su se nalazili. Dakle, uvek smo se trudili da nikada ne upotrebljavamo silu, da nam se ne dogodi ono što su oni uradili kada su ubili Ranka Panića i kada su teško ranili Borislava Pelevića i tako dalje. Dakle, samo da vas podsjetim na to. I ponosan sam na ponašanje policije i svih državnih organa. Sad, druga je stvar što oni koji pričaju o institucijama bi u stvari da ukinu sve institucije. Pa više nije važno šta kaže Vojska Srbije, više nije važno što su lagali za dron pušku, proglasivši je za zvučni top, više nije važno što lažu za policiju, baš ih briga i za to što kaže policija, i što kaže BIA, i što kaže Vojska, i što kažu svi eksperti, jer nije to zaključio plenum ili zbor. I zato smo mi spremni, ja verujem da će sutra otići pozivno pismo i FBI-u, FSB-u,
verujem u njihov profesionalizam, da dođu ljudi. Nije važno, neka oni to kažu i za 5 dana, i za 10 dana, kad god, i 15, i 20. Važno je za istoriju da ostane, da vidite kako su lagali i N1, i lažni profesori, ovaj rektor i svi ostali. Samo da to vidite i da to imate u vidu. Tako da to je što se toga tiče. Pitali ste me za Obrenovac. Pa ovi snimci su jezivi za gledanje. To unižavanje ljudi. Nedozvoljavanje nekome da obavlja svoj posao, nedozvoljavanje nekome da obavlja pravo na rad, koja je ustavna kategorija. Sve to što pokušavaju na svaki način da ponize čovjeka, ženu, koji nisu sa njima u svemu saglasni, je zastrašujući. I to mora da se prekine. 5 lica do sada je uhapšeno. Ja mislim da je moglo i 20 da bude uhapšeno, ali nisam ja taj koji određujem, već tužilac i policija, ali ja nisam siguran da ti ljudi dobro razumeju šta je to što rade. Osim što su podstaknuti terorističkim delovanjem N1 i Nove S, jer Šolaku izmiče vreme, želeo bi da nas natera da mu na silu gasimo kanale, što mi ne želimo, jer je on sam to preprodao i suštinski smanjio moć i snagu, stavio 1,5 milijarde u svoje džepove i sa svojim drugovima podelio ovde u Srbiji. Naše je da pokušamo da istrpimo, izdržimo sve laži, da se izborimo i na kraju da pobedimo. Dakle, još ste jedno pitanje imali. U vezi ovih protesta što N1 kaže oko urgentnog centra. Pa da, sad su Pa dobro. da, to je- Ovde ih to je je njih to, da. 200-250 se okupilo. Oni su u stvari videli kada sam ja najavio da ću da dođem ovde, a onda su izmislili da hoće da protestuju zbog tobož nečije mučnine, valjda mu se javila mučnina 48 sati kasnije, a niko od njih koji protestuju u stvari nema mučninu. To je toliko glupo, zato što vi dolazite kod ljudi koji znaju šta je država. I ljudi u državi znaju da tako nešto nije postojalo. I sad vi hoćete nas ubedite, ne, vi lažete pa morate primati. A nemojte da izmišljate ljudi. Nemojte da izmišljate. A gde vam je taj zvučni top? Što ga niste pokazali? Što ga niste pokazali da je delovao na ulici i dejstvovao na ulici? Ajde pokažite ga. A nema što se sakrije, to je i koliko veliko. A malo vas nije sramota zbog tolikih laži. I zbog svega toga. Tako da, besmislice. Oni su došli zbog toga što su vidjeli da ja dolazim. A je Šta normalno, da predsjedniče, da u ovom trenutku kada se Nije transportuju normalno. pacijenti iz Makedonije da blokiraju? Nije normalno. Ne da nije normalno, nego je bolesno. I to je dekanka naredila, ali bar tako kažu ovi studenti plenumaši i ne kriju. Da im je ona to savjetovala. Mi se sad ovde borimo za život ovih ljudi iz Severne Makedonije, oni došli nekog da blokiraju, da bi mogli da isteruju svoju političku priču, pošto ne znaju kako da završe sad. Bez veze priča. Sve im je... Ali valjda to je kad deca umisle da može sve. Da šaku, a oni bi celu ruku. A to je sa svakom od naše dece. I za to smo mi uvek roditelji krivi. Ali to što smo mi kao roditelji krivi nema veze sa poštovanjem zakona. Zakon će se poštovati. Ovi ljudi iz Severne Makedonije imaju sjajne uslove i oni su srećni što su ovde i ja sam srećan što možemo da pomognemo. Tako da, a šta je normalno? Ali normalno da 186 traktora uništite i da vam od RTS-a do svih drugih kažu nije bilo nasilja. A zamislite da mi pocepamo jednu jaknu nekome od njih. Ne 186 mašina da uništimo. Jednu njihovu mašinu da izbušimo gume. Jednu. Danas su teroristi Save Manojlovića bušili gume na autobusima koji vode radnike u Kolubaru. Valjda da Srbija ne bi imala struju. Bolesnici teški. To je sve za hospitalizaciju odmah. Teški bolesnici. I sad će se javi, pošto je teško uvređen, sam rekao cičiko prase samo kad ga nose. Nikoga pipnuo, nije nikoga udario, nije on cičiko prase. Kuka ko Damjanov Zelenko. Ali tako vam to ide, to je... Nekada dođu vremena u kojima najgori umisle da im vlast pripada i da mogu da rade sve što hoće. Neće moći. Polako ćemo da privodimo k poznanju prava sve. Dakle, da ponovim, svako ko je uništavao traktore, a imamo ih na snimcima, svih 186 su uništeni, tim ljudima ćemo obezbediti da dobiju traktore, da dobiju nove traktore, naći ćemo donatora dovoljno, bez državnog mešanja, ali ćemo istovremeno
svako od onih koji je to uništavao morat će da odgovara pred lice pravde. I nema velike filozofije. Kao i ovi koji su u Obrenovcu ovo počinili, i onaj koji ga udara otvorenom šakom, i ovi drugi već su uhapšeni i bit će ih još. Tako da državne institucije u skladu sa studentskim ediktom koji smo pažljivo pročitali i sad ga se držimo da institucije rade svoj posao i sve u skladu sa zakonom, institucije će da rade svoj posao, ne plenum i zborovi. To je suština. Izvolite. Imate li još pitanja? Hvala vam i srećan rad vam želim, sve najbolje.